Nismo mi ovu akciju pokrenuli da bi zatvarali, već da bi otvarali. Mi smo ovu akciju pokrenuli da bi se stvari privele zakonu i da bi naši korisnici bili srećniji, da bi bili zbrinutiji, da bi bili zaštićeniji. Evo danas sa velikim zadovoljstvom mogu da kažem da otvaramo jedan gerontološki centar, da dajemo odgovarajuću dozvolu, dajemo licencu za rad. Ja sam beskrajno srećan što je ovde zaposleno, koliko? 10. Ovde je 10, dakle ovde je 10 radnih mesta. 10 ljudi će ovde imati hleb. A da ne govorimo o tome što ćemo zbrinuti više od 20 korisnika koji od ovde mogu da svoje vreme i svoj život provode onako kako trebaju.